Sad će naši odmah da daju gol dok se ti izgube. Drugo, ne znam da šutno. Napred, napred! Penal! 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 Ajde, Reljo! Ajde, Reljo! Pa nije penal, faul. Daj, Reljo! Faul. Daj, Reljo! Daj, Reljo! Daj, Reljo! Daj, Reljo! Jao! Šta je bila stadiva? Bravo, Reljo. Gol šansa, čovječ. Bravo! Bravo! Bravo, Luka! Bravo, majstore! Nisu naši kvarni. Bravo! 2-0, bravo! To je tvoj srpuk, a? Relja, Relja. Naši nisu kvarni. Bravo! Bravo! Zato snimam tako kaotično, kajično snimam. Ne valja. Imaš 10 minuta. 2-1. Bravo! Kraj! Kraj je! Gotovo je! Gotovo! Gotovo je! Bravo! Iđo, stani tu. Čestitam. Tako da čestitam. Ovo se krsti. Vidi, bit će i dve na kraju kako si branio. Dve će biti. Čestitam. Držite vodu. Vođe, vodu. Čestitam. Bravo, Maluna. Čestitam. Medalja, prva medalja. Čestitam. Davide! Smak. Čestitam. I to, ne razilazite se. Može li tebi ovo stati? Tako si mi mali, tako si mi mali, može. A ovo čestitam. Čestitam. Ti si bio jedan od najboljih. Čestitam. Bravo, hvala! Bravo! Sad ste dobili lopte, a? Da. Bravo, zaslužili ste. Kad ja dobijam Ito, daj vi medalje, pusti je. Što vidim samo prostićeva i najbolje dirati da je mogu sliku ne vidjeti. Pomeri ruke. Ne mrdaj se, pomeri ruku, pomeri i budi miran. Nazad piše Zimska liga. Stani tamo u kolonovi kao sa svojim. Svaka vam čast. Prva medalja vaša. Biće još, hvala Bogu. Mislim kao ekipa, to čega? Kao ekipa. Prva ekipna medalja. Jasni glas. Bravo!